U Sremskoj Mitrovici trenutno je na snazi redovna odbrana od poplava, dok je vanredna odbrana od poplava uvedena na levoj obali reke Save u zoni Klenka i kod Jamene. Na Savi kod Jamene, Sremske Mitrovici i Šapca, vrh talasa se očekuje sutra, ali nadležni ističu da je situacija stabilna i pod kontrolom. Sutra se najavljuje po prognozama Hidrometeorološkog zavoda vrh talasa, poplavnog talasa koji dolazi iz Hrvatske. Tada bi vodostaj trebao da bude negde oko 698 cm. Sa tih 698 cm mi se nalazimo na polovini redovne odbrane od poplava. Znači još nismo ušli ni u vanrednu odbranu od poplava i za ovaj nasip i sve ono što je do sada urađeno na nasipu, to ne predstavlja nikakav problem. Šta se dešava sa Jamenom i Klenkom? Policijska uprava Sremska Mitrovica pokrive i taj deo Srema. Možete li nam reći nekoliko informacija i odnosno situaciju na terenu u ova dva mesta? Tako je, što se tiče Jamene, tu smo ušli u vanrednu odbranu od poplava, ali opet to je daleko iznad, odnosno ispod samog vrha nasipa i to neće predstavljati nikakav problem. Isto tako i u Klenku smo u vanrednoj odbrani od poplava, ali na osnovu merenja u Šapcu. Nasipi na levoj obali Save su nešto višlji i bolji nego što su na desnoj obali Save, tako da, a merno mesto je kod Šapca, tako da na osnovu tog mernog mesta se procenjuje, odnosno donosi se odluka o vanrednoj odbrani, tako da bez obzira što je vanredna odbrana, sve je pod kontrolom i sve se prati praktično iz sata u sat. Vodoprivredno preduzeće Sava prati situaciju do štoka reke Save u Sremu. Mehanizacija i ljudstvo su spremni da reaguju ukoliko dođe do nekih većih problema, ali za sada nema naznaka da bi moglo doći do bitnih povećanja vodostaja. Postupa se po redovnoj proceduri, operativnom planu, sve, što kaže, pripremljene su zalihe i vreća, mašine su spremne, pregledane, pesak obezbeđen, sve, ljudstvo je spremno, mi redovno obilazimo liniju, osmatramo redovno na ovim delovima gde su vanredna odbrana, ide pregledanje 24 sata dnevno, a na ovim delovima samo u toku dana. Situacija na terenu se prati sat u sat, a dežurne ekipe su spremne da reaguju u svakom trenutku ukoliko dođe do povećanja vodostaja reke Save.